Dobro došli ljudi našeg, danas ćemo da radimo neka strana i takve stvari. Igrat ćemo se s vama i s drugima. I da, eto nema šta reći, možemo preći na video. Ja šetam tu, ja šetam tu. Nisi boli što svoju! Zvote! Ne znam što to samo baciš to sranje, ajde gore. Bacite like ako imate ovo doma. Tako je, možemo preći na video. Danas će 24 sata biti culica. Kako dobro, imam rozu i gitaru. Titi. Imam... Ima mi jednu roga. Haha, vi nemate. Idem se šminkati svoju rozu sobu. Stvarno je malo debil. Ajde za mnom, da. Kak je mud? Idemo. Rozu za sobicu. Evo ga, sad ću se igrat sa Elzom, svakakim govnima druga. Dobar dan, ja sam Elza i... Znam da se malo sramotim, ali nema veze. Evo ga. Idemo se igrat... Tako vas, vidite ljudi, ma bez ove sranje nam se ne bolje. Oh my god. O majmune. Idem sad se tušira, naravno moram, ne, prat zube, naravno moram sa rozom. Da mi se ne vidi, da mi kosa ne ide u oči. Isto moram, da moram imati špangicu. Što sam danas cura. Tuj! Joj. Odmah bi zabrzno gubrati se. Da te govori sam. Ali je to neki vlog dobro. Pisa u komentare šta se dobio za Božić, to što sam ja dobio zelenu barbiku. Ja sam nešto idem vidjeti. Jope, sam sam ja govna. Ne se igrat sa psićem. Evo ga. I vidi imate, imam ja lutkice. Da mi se igra sa lutkicama. Kada to vreći sa govna. Ali to su pazne. Idem se igrat s Mikijem. Joj! Slime. Bože dragi. Oni smo se u rozu obukli. Kako fuck? Dobro je, dobro je. Kaj imam uopće rozu? Ja vidi, moj Anmar. Ne bi rekao da imam rozu. Dobro. Imam. Aj može samo rozu, majzo. Nam više ništa drugo. Tako će. Bić, a bomba, bomba. Ako je to taman. Bukao sam prije 3 tjedna, o. A joj, nije mi je upravo. Da, da, rudeš? Da, da, mora se nosit, mora se nosit. Nam roze hlače, a bomba, dira.
Potem ih ofarbo sa sprejem. Na kraju. I ja moram i rozu kosu. Fuck. Moram i rozu kosu. Di ono za kosu? Bacilo smeće. Fuck. Idem ja spavati u svoju sobu, pa nisam to spremio. Pa, kako? Ma, jutro. Moramo nešto rozu pojesti. Idemo. Za 30 sekundi će se isključiti. Idemo. Bok, imate video sa sveđu.